stigla ekipa. Danas nastavljamo sa radovima. Šta se radi? Šta ćemo da radimo danas? Ja znam da ja ću morati da kopam. Može druga ruka ovog da se uradi i kopanje, šta vati? Kopanje? Šta ovo za bazenom? Ne bre za bazen, za vodu bre. A za vodu, aha. Za ovde, za lavabo, brat, kad peremo sudove i to, da ukopamo bure. Dobro. Mora se izpušiti po bure. Ali imam jedno saopštenje. Prvo da iskopamo rupu. Imam samo saopštenje. Sutra nam dolazi kamen. Ormar mi je ispražnjen, pošto sam malo raspao. Neko će morati sa mnom, ja i Meli, recimo, da šafimo ormar, da zovem moju čerku da spakuje stvari, da mu oslobodimo krev. Sutra izlazi iz bolnice. Pa šta ima na krevetu? Sve moje čiste stvari iz ormara sam izneo, da bi ormar učvrstili i onda da se vrate. Počete onda prvo ormar? On sutra ujutru izlazi, znači oko pola jedanaest. Onda krene ovo da iskopa, onda opičiš jednu ruku ovog. To jest još jedna ruka ostala, da. I da uradiš ove špaletne oko vrata, da možemo da krenemo sređujemo tu sobu. Može. Da se pregledate, to i ćao. Treba i neke stvari da mu odvojim, da ponesem. Rekli su mi iz bolnice šta treba. Ja sam mislio danas idemo na kante, ali nema nas. Pa i da nas ima, ovo je vanredno, znači... Da se oslobodi kamenom krep. Stvari da mu se spreme za bolnicu. Sutra izlazi, zvaću ja moju čerku da sve spakuje u orma čim došao. Ja ću već da je zovem na krep. A Štuka ne može, gde je Uka? Tu je bio stama. Može Uka da dođe, bar mogu da nam pomogne. Na šta ćete? No, do sad nam pomogne. Hoćeš ja da ti otiskam odmah. Pa šta, koliko je bure, tolika rupa, šta da mu crtaš? Metar, kad krenem, treba bure da ukopam, da se on sužava posebno dole. To je za odmah, tako je. A tu mu treba još jedan, iskreno. Treba mi jašovi, kramp i lopata. To znam. Sve mi obolio, vi. Čisto. Da zudaraju neke čarape ovde. Pa mora da ima ispod kreveta, vidjet ću posle. Ovaj deo oslobođen. Ovaj ormar se razno. A nema što leđa, ti su zašto se malo. Pa, on se klati ceo, ali od zadnje lice ste iščupali. Ispražno to. Sve stvari su čiste. E, ovo... Kupi još davno i zaboravio. Mora ceo ormar da se isprazni. Ovdje imam ispod čiste stvari sve. A šta je ovo na krevetu od uopšte? Ovde ispod je sve čiste, sve oprane, osušene. Znači sve čisto. To moja čerka treba da spakuje kad namesti mora. Imam nove delove, ono su. Sve rezervne. Ali nemamo neki jašovi ovde, imamo. Nismo ga mi prvo lepo ni imamo. Mora da ima, bre. Nema, brate, traži po celu. Dobro, ti zvuče sad vam cena. Gde on je jašov, jeli? Ti šta on sve ima tu? I ti ćeš ovo kao sve da složiš u taj plakar. Znaš koliko je plakar ovo? Pa te ko nada si, majke mi. Ne mogu vašu da nađem. Ja kako znam sve besom od kuće. Pa nemoguće, jedan je ostao, bre. Mić je zadnji put kopao nešto. Sad je. On je sa onom remotikom. Vidi, odgovara nešto tvoje desi u tom, brate. Ovo ostao ormar. Ili zaprije. Čisto ove stvari, ovo ne, ali ovo može da ostaje mnogo pijet. Šmalo. Ajde, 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 Miloš, još malo, ajde, ajde. Kako? Povuci mi ga dole, e. Pazi, pazi, tu će ti padne, moja ga povučeš od ozdo.
limeni nam došli. Ajde, Milo se brate, Milo, ja sam mislio ti. Limeni se vratio. Podjebavaš. Slušaj, ne podjebavam ti, ja se smatram čovjekom koji ima koeficijent inteligencije, brate Milo. Ti ga imaš mozak kao niska mušica. Četvrti stepen, ne znaš? Pa ne, ovo bio, pa padam kad počeo da ići u glavu, ima eksere, povredit će ga. A gde sam bio? Šta je dramično, ne znam? Ovo, nemoj mi se djeraš, izvini mi sad. Ja se kunem u tebe koliko, tako ponašaš premedi. Nam treba obudna testera i jelkica. Za ovo nam treba jedna macola. I da sve ovo izlomimo i da izbacimo napolje. Oni krstasti nastavak stavljaju. I ima krzača na ovoč. Ima jedan stavljaj, stavlja, vidi li dobro. Ej, pazi, gore kabel, Miloše, skini do zgo kabela. Ma to je rut. On došao ovdje da te keca, Miloše. Izgleda. Pa nisam, brati, kada se ja tebe Njega šef izgleda kecu u firmi, pa sad on meni došao. A šta je bilo to s tom, kako si ga najbolio? Pa pao ni stepenice, jebi ga. Zvala me Kaja dok sam nosio kauč i ja sjedim Kaj i sjedim. Bravo, bravo. Izgubim kontrolu i padnem iz tepe. Da si bio pijan ili trezan? Bre, trezan. Sem uveća. A sad, si trezan? Vidio se. 6,8. Ja sam sa 0,5 budim, brati. Normalan. Gdje ja mogu biti trezan? Ja sam sa 0,5 budim, brati mi. Dođem, vidim Miloš, onda dobijem 0,10. Šta je pijan duro? Jes, ja, poličar ovo jedi. Pa sve djece ti si najgore. Pa što me onda gotiviš? A, vam a voli te, brate, zato što si dobro. Onda me pljuješ. Ko te pljuje, ja te jedini hvalim i branim. No, baš si me nahvalio. Molim? Baš si me nahvalio. Otko, kad sam ja išta loše rekao za... Pa malo pre šta si rekao? Pa svih Pedro ti najbolje djete. Maš, bre, budale. I šta je, ti nisam pohvalio? Lepo se pohvalio. Yes. Nema da me hvališ, više malo. E, si siguran? Stopno. Dobro, ja mogu te pojubiti? Ne može raditi. Šta ti radim, držiš to da ti ne padi? Ljubite li meni usta? Neću, u obraz. U levo uvu ću ga pojubiti. Skini taj kabel od ovoga, odio, bez veze, imaš. Skino se. Ovaj plakar, slušaj, ako bude trpao ovako stvari ko što je trpao, sljedeći put ima se sruši. Slušaj, da ja namestim ovdje od flaha, onaj evo profil i uza zid, odmah da ja šafimo cijel plakar, jer ne može ništa se skinuti. Slušaj, ja mislim da postoji neka vinkla da bi ja mogu da ubacim, to treba stoji ravno, kako treba da stoji. Da zajeba. S druge strane, predaj mi pomoć, znači negdje treba da se pritisne, ubaci. Ovo se odkače. Dole mu baci. Zvao sam Besima, tako da će da donese i motiku i lopatu. Dobro, i Jašov. Nek donesem i počinjemo ono. Spasio si nas. Dva Jašova su u placu. Ne kopaj sa lopatom. To što može. Tako, ne možeš sa lopatom. Ne tu da kopamo. Nego vam u čošak, viš tu. Evo, viš, ovo se, evo. A! Hvala, brate. Ja nemamo Ašov, ima samo kamp i lopata. Idem da vidim, ako mogu da iščupam, da završim na 4 rate kombi. Ajde, srećno. Ja, vidi neki koji pali, koji ima akumulator.
Šta hoćeš? Ne, ovdje sam ostavio moj. Šta radiš, kako da? Hoćeš da pišeš? Da radiš? Ti voj. Hoće da mu sipaš usta? Pa ne znam. Da se ne cima čovjek. Ima ovdje još svašta. Daj da pokušam te od mogu, samo sad opet mi se... Neka, to samo novo ovo što mi treba i to je ovo staro bacanje. Gdje je rekao ovaj, gdje će da kopamo? Pa gledaj, ovdje je skroz u ćošak. Pa ovdje vidiš kako ide voda. Gdje? Tu treba krug. A uzmi bre kramp. Ovo ide lepo, a kad je bio Ašo išao bio još lepše, bre. Kako ide? To ide, ne može to brzo. Samo da urađemo baš ovdje. Dovalja. Si uspio da ga skoro bučiš? Ne mogu sam. Pa ti pomaže? Sada pomaže, neko je kopa, samo nešto se ne zove za život. Pa pomogni čovjeku, bre. Ne mogu, ja pomogu nekad ne mogu. Usam. Sam ću. Daj mi samo one šacike. Obično, zezest. Pa one ti je gore ovo. Evo ga, gore. Daj. Pa ti treba, Miloš? Treba sposoban čovjek koji zna da misli kao ja u istom trenutku. Šta meni treba, da me ne pita i da mu ne objašnjam. A ne da nažalim kuri oko malo prije da vrištim, da zapomožem za šacike. Čekaj. Čošak Miloš. Sad kada vratim. E, Miloše, prste mi težeš. Znači, ne diraj ništa, pusti me. Ako radim sam, radim sam. Skloni se, pusti mene, da znam šta radim. Aj ti bolje na lopatu. Nisam bez lopata. Nego zašto si ti? Viš da čovjeku ne možeš da pomogneš. Idem na futbol. Idem Duku plašao da idem. Duku da vidim ili našao. Hajde otvori ona vrata i probaj da guraš leđa polako. Hajde. Ivan, ako bude guro, ode cijela regal u klirac jebim. I meni, ne zajebam. Šta te zajebam, bre, ti ne znaš ni gdje treba se gura. Znači, jebena vinkla, ako stoji ravno, ravno treba da stoji. Ako ne može vrata se otvori, onda kaži i ostavimo ga tako. Pazi, ne, tu flašu ti ne pere na glavu, dobiješ potres mozga. Skini tu flašu. Ja se kunem u tebe, ko u ikonu. Smisla, stvarno ti te gleda čovjek, bre. Ti ne daš ni jednu špek ploču da staviš na regal. Pa ajde ti stavim. Gore, gore ovo duđe. Pa ja ako ti stavim, to ti stavim za sve vremena, jebi. Ja, brate, Miloše, stvarno se kunem u tebe. Šta te zajebao? Ti meni smaraš, brate, ako možeš da pomozi, pomozi, ako ne, nemoj da ništa stvaraš tenziju. Pa nije nego njemu priča, bre, kako treba da radi, brate, mili. Razumeš da mene nerviraš, idi Ljalji u priče tamo. Pa neću, nego ću Miloša da kaže da ga nauči kako treba da radi. Ljalji otišao po Ašov, nije tu. Skini ovo. Ni Ašov nema te. Ja, voliš Miloša da trpaš, uživaš. Ko, Miloša Božava. To je moj prijatelj i moj brat. I ne dam nikome da mi dira Miloša, sve mene. Ubaci onda u donji falsko. U donji, čekaj. I jednu i drugu stranu sve redom ubaci. Čekaj, bacujem redom. E, sad
Ljubati Vinku kako ide, ne znam ja na koju stranu više. Da jebem u mater. Uđi u ovaj palca. Znam. Čekaj. E, ovdje dole je ušao. Evo, to znam. Čekaj, idem redom. Hajde. Evo ga, ušao je. Baci odmah ove nove nosačane. Gde su gore? Imaš u kesi gore. Joj. Moram. Imaš ti kući? Ne znam, ajde sam. Pa što ima da idem s tomu, ajde, idi gledaj. Kramp ili još? A? Kramp imamo, Ašu. Lopatu imamo. Znači šta nam treba? A, Ašu. Eto. E, Ne znam, majke. Kako bre, Jašov jedan, brate. Supa je haos, majke, moj deda u posao, ne znam gde, majke. Ne znam da je dao nekome stavio. Ne znam, bre, znaš šta je još šupu haos u robu. Nema, samo lopate imam. Ma lopate majke mi je. Na mašu. Pa znam je. A kako da iskam? Sad može sa lopom? Idi pokušaj, idi. A kako? Pa rukama. Može sakra. Čekaj bre, sad ćemo zajedno ljudi, sad ćemo zajedno. Sad sam da išpuniš cigare zajedno, polako. Špiješ nešto? Ne. Ajde, idi uzmi rađu. Sok. Ste uspali nešto da nabuđite? Evo još. To imamo šalo. I gore samo ja palim u tome. Odlično. Evo ću šarati. Odlično. Odlično. Vidim koje su glače. Što za tako? Ima što dosta za sve. To je ovdje čuo. Drži kontru. Nema gdje da mrne. Sjela, s daskama. Samo može ga polomiš, samo ništa zadnje strano neće. Ovo ja ću ga uđi da vidiš. Ti to ne možeš da polomiš. Dobro, da ko će namerni. Pa ko je, pa ovo nisi sigurno slučajno polomio. Ma nije to bilo dobro namešta. Sve je bilo brzinski. Koliko su ovih plastičnih delova polomljeni, a nove nisu stavljene. A imao sam celu setu. Sad ide lepo, brat. Sada je Ašov, odradi svoje. Ne mogu ni da radim ovako sa kramom. To je to, mini. Ne moraš puno, tako. Šira rupa, šira. Jel sad ćeš ti da sužavaš dole, ćeš doći na 15 cm, nećeš moći da radiš. Pa to, a šta da radim kada imam mašu? Metar sa metar, kreneš i na dole.
Ovako možete još 30 cm da kopate dubinu, nemate rad lopat. Pa ne mogu ni sad, pa i da oči nemoj. To se raširi rupa, krenete normalno da kopate široko. Aj sad, sad ovo bure ne može da stane tu. Ne može, ne može. Pa treba, treba to da se raširi, brat. Treba to da se raširi, ako nema šala s čime. Treba to. A ne znam gdje je onaj plavište bio tu. Ne znam, ne znam. Znaš ti Miloše gdje? Desimo, bre, da. U Ovči. Jesi ga vidio u Ovči? I lopatu sve. Sve je tamo. Ti je rupa šljivu da zasadi. Sve u Ovči. A koliko možeš iskopati, šta da radim ja? Ma to je to, sa kram više ne mogu ništa da uradim. Ne mogu da kopam sa kram više. Sve baša. Ovo treba ovako. Ovako. Je li ima uka? Nema, bio sam. Nema. Nema bio. Ne, sam sam bio, majke mi, nema. Ne znam gdje ostavi moj djet. Sad ću im da vidim da nema čelavi. Imaš sreće, brate. A mora da ga namestiš? Je li ima neki ekser? Evo ti, ovo i ovo je drška. Daj da sam im zanim biti u kontru stavio. Čekaj. Viš, znači koliko mu fali tu? Treba na usnu ovu stranu da idem pičku, lepo mater. Oh, brate. Sad sam mokar. Koji krš. Miloše, samo saradnja, znači gledaj i znaj šta ja hoću. Pa vidim ja šta ti hoću. Ubacim ova strana prva. Ubacim tu stranu, ovdje stavi usran ovu kurtonsku ovu držač, ovdje stavi kurtonski usran i držač. Kod tebe šofnica. Kod tebe, ja. Merderi me, šta god ti treba, ajde, ne mogu više reći, stvarno gubim živ. Da stavim prvo. Stavim, ja. Ovo ovdje što sam prvo nanišanio, jebe što, to će da pada pa će da pade. Čekaj. Daj sad ovo. Čekaj, ovo je malo. Ovo je dobro. Miloše, redom, znači, redom. Gore. Znači, tu ako drži, vidiš, već si poki do to sranje. Čekaj. Radi to sranje, ne valja nikom. Ovo ne valja? Pa ne valja kad je puklo, znači, prati posao, gledaj, znači, šta se radi. Gdje je puklo? Kad kažem da je puklo, znači da je puklo. A gdje su nosi? S ove strane ga vidim. Imam četiri nova još. Ovo
Ništa, daj redom dalje, jebeš. Evo našta novo. Rekao da stavim novo. Imamo 4 novo. Daj sad redom pa ćete se vratiti na to što nema. Daj mi odmah poslije da ukrapim ovu gornju dasku. 3 šrafa i neće da beži. E, mali, evo ga. Daj mi šafilice 3 šafa da ne držim više od marike. Koja ti šafa hoćeš? Gipsarska, bilo koja. Mala. Ma, šta god, daj mi 10 metara vidi. Ti tu šafelica. Je to to? Sad mekša zemlja. Jeste. Treba to duboko, brate, vidiš koliko. Još nešto malo fali, sad ćemo da zemlja. Gdje, mogu to moću odvor. Samo ovo je čep odvor. Je li odgovara? Ma da. To je to. Ne, to. Jedino što mora da se izbrši sa svih strana da bi voda išla u zemlju. Hoće da bušiš? To će krenuti sa brusovicom. A šta ti da radiš, jeli? Ja ću da navijam za vas. I da gledam da završimo kanalizaciju danas, brate, i vodu. Vodu ne možemo, ima nas i kopa, ovdje 80 cm. Šta 80? Da bi ušla voda u šumu. Nemoguće toliko da mora. Mora. Otvori šaltu da vidi. Daj ovo da iskopaj. Ma odavde crevo izvadiš, bre. Ma ne, možeš tako, ledić. 60 minimum. I tu mora veća rupa da bi se ušlo u šaltu. Pa da se zatrpa. Što ćemo s ovom višom zemlju? Ne li kolika je rupa tamo? Tu se raspalila. Pa da, tamo ćemo dole. A izbaci to da ubacimo bure da vidimo. Nešto malo pa. Idem po metru. To je malo. Još ceo aš. Malo jače. Jebi. Ma ne treba ceo ašo, bre. Pa šta kad si na kosu nakrivio si, bre? Ja kad ti kažem nešto, to je, mislim, to. Vidiš da ima i jače od jaša. Nisam džabe završio četvrti stepen. Jebi naša. Rešio sam letkom da pojačam špaletne, da odredno to bude kvalitetnije. Evo da se vrata udaraju jače malo i nekad nogom se zatvaraju. Ispuno bi brzo pukla. Ali da ga pojačam poslije trakom da ne naučim tako ispuno i tako. Dobro, mora još. Mora pitaš majstora, on treba da poveže kanalizaciju. Ja sam samo tako ubacio da vidimo to ili mora još. Znaš još koliko treba? Još malo nešto. Ovako. Znaš. Koliko se je malo jače. Mora da bude to niže da bi imalo pad. Da. U ovom slučaju bi imao kontra pad. Zajebano mi je da vadim zemlju. Uzmi mistri ono, fangu. Da. Emine, pomozimo. Znaš šta, mi moramo...
A ovo vode, kako ćeš ovo vode da iskupam za kanalizaciju? Za vodu. Pa to za kanalizaciju, ne za vodu. Ma mora i za vodu ovde. Ode malo veće rupa. Da možeš uđi u šaht. Ovde. I ovde. Koliko treba da ti iskupam za kanalizaciju da mi završimo prvo septičku jamu? Samo da bude u zemlji. Ja ću tu doliti dva kona od 45, spuštam ga dole. Znači što manje. Ovo ide u šaht. I odmah da ubaciš cevi, čao, da završimo to i to je to. Ovo mora da bude niže. Možemo i zemlju opet da vratimo. Mora da bude niže. Pa ništa još. Hvala, Bato. Hvala, izvolite. Jesi gazda, Miloše? Gazda. Kako ide kod Melita? Peva i rad, to je ono nešto što je pozitivno. Šta stavljaš keramiku tu? Da, pa. Samo da zatvorim te ruke. Ajde, ideš sa mnom. Da uzmem za Johnny jedan mali plakar, ja mislim da tu mogu njegove stvari da stanu. A šta će nas sad? Idemo da ga uzmemo. Gde? Stavit ćemo ga ovde sa strane i čao. Gde? Tu blizu. Dobro, ajde. Tamo popetam. Melite, krećeš da radiš drugu ruku ovo. Sada ću da zanašim još materijale i da izvokam. Ti iskopaj to što ima malo, mi se brzo vraćamo. Hajde. Tu ide svaka forma za Johnny-a. E, više da istvarimo, pa čovjek je koji nam je donio. Idemo, gde idemo, evo? Idemo ispod nasuće. Daj da završimo posle, čale, brate. Pa gde? Ude auto, deta. Pa uzet će auto, neće gde? Auto pobegne. Ja ću ga voljeti. Može, sad je. Da. Ima visinu za sobu, ima, to. Da, idem. Biće nešto, Marić. Samo da mu napravimo police, brate. Pa je na police. Odlično. Pa ovo je jače nego novo. Pa jest. Samo ovo mora malo da izvuče. Da možete prolaziti. Rokaš drugu ruku. Sad sunca, možda se radi. Šta kažeš? Nema sunca, sad možda se radi normalno. Pozdrav za Aleksu, selo Dubika. Hvala mu puno za piće što je dao 2000 dinara. Ljubim vas, brat. Ljubimo vas sve, svi. Miloše je došao, sam kraj, završavamo klip. Šta smo mi danas sve uradili? Namestili smo ormar, da možemo da moja čarka spakuje stvari čiste, da oslobodimo kamenom prostor, da ima gde da živi, da bude skućen i da mu pomognemo koliko možemo. Melit je radio ormar najviše, ja sam mu pomagao iskreno. Radiš paletne, kopalo se napolje jako fizički svaka čas. Otkopano je, znači bure ubačeno, da se uradi odvod. Sutra ćemo da kopamo za dovod, vidjet ću ja struju ovde da vežem. Idemo stepen po stepen kako ide da se uradi. Tako da ste svi bili vredni. Više nego ja, sve imate pohvale. Ti si bio lenčuga, klasično, suclo si flašu, vato si krivine. Znači, jedino šta si radio, znači, sa mnom sivno je ovaj za Johnny-a plakar. Tako je. I mnogo znači ovo. No da. Da organizuješ posao, da se uradi, da posao ide, to je najbitnije. Ja bih želeo da pozdravim sve naše sa patrona prvo, pa sve ostale naše gledalce, Nevenu Kolar Leskovac, sponzora unutrašnjih radova. Nadam se da ćemo imati još sponzora. Hvala vam puno na gledanosti. Lajkujte, šerujte i vidimo se.